Ok, danas prvi put isprobavam Dubai čokoladu, a na početku cijele ove euforije s Dubai čokoladama ja sam sama sebi obećala i rekla isprobat ću tu čokoladu jedino u slučaju da ju dobijem direktno iz Emirata. I tako je i bilo. Dobila sam čak 3 vrste Dubai čokolade. Ja sam jako veliki gurman i obožavam slatko, pa me baš zanima kakvog je okusa i teksture. Odmah da se razumijemo, ovo nije čokolada koju ćete kupovati i jesti svaki dan. Nadam se da ste toga svjesni, tako da idemo isprobati. Krećemo s prvim okusom, naravno to je kadaif i pistacija. I evo, svečano prvi put isprobavam Dubai čokoladu. Wow. Prva stvar koja me kupila kod ove čokolade je hrskavost. Obožavam ovaj hrskavi kadaif i ovo punjenje. Tako da original Dubai čokolada jako fina i jako ukusna. Shvaćam cijeli hype oko te čokolade. Stvarno sada visoke kriterije kada budem isprobavala iduću Dubai čokoladu. Ovo je jako fino. Iduća Dubai čokolada je s lotus keksom. Idemo vidjeti kakvog je ona ukusa. Ovo mi je božićni okus. Fina i božićna. I zadnja vrsta je Dubai čokolada s Oreo keksom. Da vidimo kakvog je ona okusa. Ovo mi se sviđa. Ovo je najhrskavija od sve 3 čokolade, vrlo vjerojatno zbog tog Oreo keksa i jako je ukusna. Ovako nekako bi redoslijed poslagala, znači pistacija, Oreo i lotus. Oreo je baš fina. Kažem, nisam još isprobala Dubai čokolade iz trgovina gdje se mogu kupiti, tako da ne znam i ne mogu ih uspoređivati. A ako konkretno ove čokolade želite kupiti, to možete napraviti jedino u Zagrebu, u Tornado trgovini. Oni vam imaju i web shop, tako da slobodno im se javite, naručite i isprobajte. I opet da se razumijemo, ovo nisu čokolade koje ćete jesti svaki dan i kupovati svaki dan, nego ovako za probu, fino kad se želite počastiti, a ja bome jesam, kupite si, počastite se, isprobajte i javite mi vaše dojmove. Pusa!